Pozdrav ljudi, Dragan Stojković Pixi je saopštio spisak reprezentativaca koji će 14.11. pokušati da protiv Portugala u Lisabonu dođu do pobjede i tako se plasiraju na svetsko prvenstvo. Proći ćemo malo kroz spisak igrača, prokomentarisati formu i zdravstveno stanje pojedinaca i osvrnuti se na neke stvari koje je Dragan Stojković Pixi rekao na konferenciji za medije. Za početak, ukoliko ste novi, moj ime je Marko, kanal Fudbal Star. Ukoliko ste već dugo ovde, znate da pričam o domaćem fudbalu. Za mene ne postoji ni Zvezda, ni Partizan, ne daj Bože neki Manchesteri, Inter ili ostale ekipe. Za mene je jedina prava ekipa reprezentacija Srbije, tako da za mene je ovo centralni događaj ne samo na YouTube kanalu, nego i u životu. Čekam ova dva meča. Počet ću sa Katarom. Čisto da kažem, dođite na stadione, dođite da ispratimo momke u Lisabon, da im damo neku energiju, da ih pozdravimo i da im poželimo sreću. Znam da će biti loše vreme, znam da će vam biti mrsko da se cimate do stadiona, ali izađite, ovo je naš tim, drugi nemamo, ovo je naša reprezentacija za koju sam ja apsolutno ubeđen da će dati svoj maksimum. Krenut ću od možda meni najzanimljivijeg dela konferencije za štampu, kada je Aca Stojanović sa RTS-a pitao da li bi njegov eventualni odlazak na svetsko prvenstvo bio najveći uspeh u trenerskoj karijeri. Pixi ga je bukvalno prekinuo i rekao kakav eventualni, mi idemo na svetsko prvenstvo, i ne, to ne bi bio njegov najveći uspeh zato što čeka nešto bolje. Kao što je sam rekao Pixi, za njega je plasman na svetsko prvenstvo obaveza, moranje, a neki najveći uspeh bi tek trebao eventualno da dođe. Sviđa mi se takvo razmišljanje, sviđa mi se da imaš ambiciju, da postavljaš sebi visoke ciljeve i da se tako nadaš da ćeš uspeti zaista da napraviš nešto više. Sa druge strane, rekao je da ne zna da li ćemo pobediti Portugal, da to i nije nešto što može da obeća ili predvidi, ali ono što je obećao jeste da će Srbija biti prava, da će ostaviti srce na terenu i da ćemo svi biti ponosni na njih. I to ja zaista očekujem, jer ono što smo mogli da vidimo pod Pixijem, da, bilo je grešaka i taktičkih i tehničkih, ali nikada nije izostao faktor zalaganja i nikad više nismo bili ponosni na naše reprezentativce. Idemo da se osvrnemo na igrački kadar. Rajković, Dmitrović, Svilar i Milinković-Savić, odnosno Vanja Milinković-Savić su golmani koji su pozvani. Ja apsolutno očekujem Rajkovića protiv Portugala, on bi trebao da brani. S druge strane, Dmitrović nije u sjajnoj formi, odnosno, ajde kažemo, ne brani toliko koliko bi trebao. Da se razumemo, od golmana se prosto očekuje da bude standardan, da bi bio u ritmu, da bi bio dobar na golu, tako da s te strane očekujem Rajkovića. Vidim da je opet bilo priče oko Vanje Milinkovića-Savića. Mislim da nema potrebe da pričamo o četvrtom golmanu, neka se poziva bilo ko, neka bude tu za reprezentaciju, ali mislim da je zaista nepotrebno postavljati pitanja na konferenciji za medije, ali to je više nego jasno da neki od novinara imaju možda neke instrukcije ili kako već da pričaju o tome. Što se tiče odbrane, ovde ću se osvrnuti na problem koji imamo. Pozvani su Pavlović, Veljković, Stefan Mitrović, Spajić, Nastasić, Milenković i to je otprilike to. Znači imamo 6 štopera, Milenković će biti apsolutno siguran u centru, igraće po tom desnom boku, očekujem sa 3 igrača u centru da igramo, on je standardan u Fiorentini. S druge strane imamo problem Nastasić koji se meni nekako čini kao najbolje rešenje za centralnog beka, centralnog zadnjeg beka, kako već da ga nazovem. Ima problem što za zadnjih mesec i po dana nije odigrao ni jedan meč u Fiorentini. On je lepo počeo sezonu, imao je neke startove, imao je čak i neke dobre utakmice, međutim, evo već dugo nije u planovima svog trenera, pa to može predstavljati problem. Sa druge strane, po levom centru beka, odnosno levog centralnog beka igra Pavlović, koji je u istom periodu kao i Nastasić odigrao samo jedan meč. Ovo može biti problem, ali ono što ću istaći, očekujem da će sva trojica biti u centru. Eventualno možda Stefan Mitrović može biti u postavi umesto Nastasića, to će zavisiti pre svega i od očekivanja njihovog napada, odnosno da li će možda želeti igrača koji igra bolje glavom, obzirom da videli smo da je Ronaldo odigrao fantastično, odnosno da je fantastičan kada igra u glavom u pitanju, pa iz tog razloga možda treba očekivati Stefana Mitrovića u centru, koji s druge strane i igra standardno u svom klubu. Pixi je na konferenciji za medije rekao da ga apsolutno ne zanima da li neko igra u klubu ili ne, njemu je bitno da je taj neko zdrav, da je spreman da zaigra, a kako on igra u klubu, odnosno koliko igra u klubu, njemu nije bitno. Iz tog razloga, kažem, očekujem ove momke. Što se tiče wingbackova, tu su, ajde da krenemo od zadnjih veznih, tu su Gudelj, Maksimović, Lukić, Grujić i Račić. 5 igrača za
Pa možemo da kažemo jednu ili eventualno dve pozicije. Ovdje imam najveću dilemu, pre svega da li ćemo igrati sa jednim ili sa dva zadnja vezna, odnosno da li ćemo igrati sa jednim ili dva napadača, to je nekako ta kompenzacija koju Pixi pretpostavljam da još uvek vaga kako će odigrati. Gudelj odigrao je zadnji meč, igra povremeno, međutim nije standardan kao inače, ali igra dobro u reprezentaciji. Ako uzmemo u obzir da je Pixi rekao da ga ne zanima ko koliko igra u svom klubu, očekujem da će Gudelj biti siguran na poziciji tog zadnjeg veznog. Ukoliko budemo očekivali drugog momka na toj poziciji, odnosno budemo igrali sa dva zadnja vezna, Lukić je po meni glavna opcija, jer da, Maksimović igra dobro u klubu, međutim njegov Hetafe je poslednji na tabeli, imaju samo jednu pobedu, ja mislim samo 6 bodova da su osvojili dosadašnjem prvenstvu Španije, pa tako pre svega vidim da bi tu Lukić i Gudelj mogli da igraju ukoliko bude bilo prilika da se igra sa dva zadnja vezna. Što se tiče wingbackova, ovdje imamo ozbiljnih problema. Radonjić, Lazović, Živković, Kostić, Mladenović, Ristić i Đuričić. To su momci koji igraju te wingbackove, menjaju se, jeli, kako već Pixi bude to zamislio. Ono što je glavni problem i što je Pixi istakao na konferenciji za medije jeste da su pod znakom pitanja i Kostić i Đuričić. Đuričić je izašao u 28. minutu, a dok mislim da Kostić čak nije ni odigrao svoj poslednji meč. U svakom slučaju i jedan i drugi su tu sa reprezentacijom, ali je Pixi rekao da će sačekati ovaj vikend da prođe, da vide u kakvoj su formi, pa će onda odlučiti da li će neko od njih igrati protiv Portugala ili ne. Svakako ih ne očekujem u postavi protiv Katara, verujem da će ih Pixi sačuvati za taj odlučujući meč i jednostavno tu ćemo imati ogromnu dilemu. Što se tiče ostatka ekipe, da pomenemo Milinković Savić, Dušan Tadić, Mitrović, Vlahović, Jović. Namerno sam ostavio Milinkovića Savića u napad, tako reći, jer glavna dilema, kao što sam rekao, sa ta dva zadnja vezna jeste da li ćemo igrati sa dva napadača i jednim igračem iza njih, ili ćemo nastupiti sa jednim napadačem i dva igrača iza napadača. Moje lično mišljenje je da bi trebali da igramo Mitrović, a da iza Mitrovića igraju Milinković Savić i Dušan Tadić. Nekako igramo protiv Portugala, igramo u gostima. Ok, jasno mi je da Pixi ne razmišlja puno o protivniku, to je opet rekao na konferenciji za medije, njega zanima njegova ekipa, njegova taktika, on hoće da se mi pitamo, što opet kažem, dobro je, ali s druge strane ti je Portugal. Imaju previše brze, tehnički potkovane igrače, mogu da sevaju kontre i ako nismo uspeli Irce toliko da sabijemo, ukoliko je čak jedan Luksemburg uspevao da nam probije taj pritisak, bojim se da protiv Portugala to može biti kobno. Tako da ne znam koga ćemo tu videti. Iako sam rekao svoje mišljenje, mislim da će u napadu igrati i Vlahović i Mitrović. Jednostavno, ova dva momka su napravila haos u Evropi ove godine. Evo samo pogledajte, Mitrović 19 golova, 5 asistencija iz 16 utakmica, zaista nestvarno. 11 utakmica Vlahovića, 8 golova i 1 asistencija. Imamo Tadića 5/9 i Milinkovića Savića 3/4 golovi kroz asistencije i zaista koga god tu da stavi Pixi, bit će super. Kažem, moje mišljenje je da ćemo na centru igrati sa Gudeljom i Milinkovićem Savićem, da će Tadić igrati iza Vlahovića i Mitrovića i da ćemo tako sa previše presinga, sa 4 igrača koja će napasti njihovu zadnju liniju, pokušati da sabijemo Portugal na njihovu polovinu, da im uzmemo što je moguće više lopti i tako dođemo do pobede. Da li možemo da pobedimo? Da, naravno da možemo. Skoro sam čitao neko istraživanje gde kaže da je 46% pobede sreća. Pod srećom se podrazumeva da li je neko raspoložen ili ne, da li će mu na ruku ići teren, vremenski uslovi ili tako neki spoljašnji faktori koji nisu vezani za fudbal. Obzirom da mi, pored tih 46%, imamo zaista dovoljno kvaliteta, pre svega u napadu, imamo razloga da se nadamo da možemo da nadigramo Portugal, osvojimo 3 boda i nađemo se direktno na završnoj smotri svetskog prvenstva. Ljudi, vaše mišljenje obavezno na stadion, idemo da ih ispratimo, da ispratimo naše momke protiv Katara, da ih ispratimo u Lisabon. Ja ću sigurno biti na stadionu, pa ne znam, ajde, neću da obećam, ali možda se možemo negde naći, popričati malo i eventualno zajedno gledati ovaj meč. Ljudi, hvala puno na gledanju, vidimo se, pozdrav!